moramo u početku za sve. Ajde, sve u početku. Ma ništa, mislim, sve danas su bili bolje, držali smo, dok je obrana dobro držala, sve je bilo super. Publika je, pa i moje greške kod tog gola, raspali smo se i to je to. Šta reći, ne znam, mislim da još neke šanse male imamo, s gol razlikom, ali možete to, gotovo se zove za nas. Pa što je to bila danas, dobra utakmica, možda su dobro krenuli. Mi smo malo visili na kontre, imali se tu još par sto postitih, ali na kraju smo digli pristup i igru malo i drugu pozivno i sve došlo na svoje mjesto. Ima je falio Vukovski, meni se čini dosta, imaju nešto malo novih i bit će bolji dogodin.